Tokom avgusta u Somboru i okolini biće zanimljivih dešavanja. Već sutra u Bezdanu su trojni susreti i kulturno-gastronomska manifestacija na tromeđi Srbije, Hrvatske i Mađarske. Ponedeljak jedan zanimljiv program počinje i u Somboru, a više o tome zna naša Zlata Vasiljević koja nam se uživo javlja iz tog grada. Zlato, šta se to priprema u Somboru? Evo, dobar dan vam želim iz Sombora. Mogu reći da će avgust mesec u Somboru zaista biti pun zanimljivih dešavanja, tako da svi oni koji u avgustu ostanu u Somboru imaće prilike da provedu zanimljive večeri. Ali ne moraju to uvek biti veliki otvoreni prostori ili neke dvorane u kojima se organizuju programi, mogu to biti i prostori nekih somborskih kafea. Upravo mi se nalazimo u takvom prostoru gde već 22 godine traju Dani Dezarca. To je manifestacija koja je postala prepoznatljiva ne samo u Somboru, već i kod svih onih koji ovih letnjih dana dolaze u Sombor. Manifestacija traje 22 godine, a ima i razloga za to, ali više o tome zna Mikan Radovanović koji je osmislio Dane Dezarca i koji nas evo ovde čeka u ovoj prelepoj bašti. Mikane, prvo, dobar dan. Dobar dan, želim. Rekla sam 22. Dani Dezarca, 22 godine traju vaše lepe, originalne i zanimljive ideje. Kada ste pre 22 godine pokretali Dane Dezarca, koja je bila neka osnovna ideja, misija, vaša želja kada je sve to krenulo? Pa tog dana kada je krenula ova ideja za Dane Dezarca, to je bilo svečano otvaranje. Na tom svečanom otvaranju ja sam osmislio puno prijatelja mojih lično koji su trebali biti ovde kao gosti, znači sveta klasične muzike i neki drugi standarda. Tako da, u stvari, spontano se dogodilo ta ideja da bi recimo jedna iz kamernog orkestra Katarina Kovačević kaže ja ću se udati u ovoj bašti s obzirom da je tako lep ambijent tada nastao. Upravo vi ste tu neku dobru atmosferu i ovaj lep ambijent iskoristili da okupite različite umetnike ne samo iz sveta muzike već i sveta književnosti pa čak i umetnike kada je reč o gastronomiji. Pa da, ja sam razmišljao o puno tih ideja. Pored tog muzičkog dela programa, bila je ideja da u stvari pravimo portrete prijatelja ovog lokala i ljudi koji ovde dolaze. Tako da i sveta gastronomija, s obzirom da je to nekako i moja uža struka, ja sam volio svake godine u kontekstu Dana Dezarca da predstavimo jedan od tih specijaliteta ili recimo deo kulture, znači ne samo kao muzika, nego kao kultura u ishrani, kultura u bilo kom segmentu društva. Tako će biti i ove godine. Dani Dezarca počinju u ponedeljak 1. avgusta. Koliko će dana trajati ovogodišnji program i šta je neka suština ovogodišnjih Dana Dezarca? Pa nekako primećujem ja sam da je nekako i mene i vreme pregazilo i sve ostalo, da tako neki ti socijalni fenomeni u kojima sam ja uvek imao alibi da se time bavim, nekako prevazilazi moje kapacitete i sve ostalo. Tako da za mene lično, s obzirom da moj sin dalje nastavlja neku novu eru i sve ostalo, ja bi lično personalno izdvojio prvi dan otvaranje Dana Dezarca kada dolazi jedan gospodin Slavko Krivokućin, koji je nekada anestezijolog, a inače u pravoj profesiji, a inače muzičar, izuzetno dobro radi svoj posao i zabavlja. Živo je na mnogim stranama sveta, od Hrvatske do Makedonije. I on će biti jedan specijalni gost sa Slavkom Krstićem, koji je učestvovao u emisiji Nikad nije kasno, koji je dogurao do 600 kruga. Tako da su to ljudi amateri u muzici, a u stvari su daleko dogurali. Tako da oni pevaju i hrvatsku muziku i Dalmaciju, i jednostavno se radim takvim stvarima koji mene vraćaju neku moju mladost i neku moju prošlost. Kažete, vi se radujete, a koliko se vaši gosti raduju, koliko se Somborci raduju i da li Dane Dezarca posećuju i ljudi sa strane koji su postali sad već redovni posetioci Sombora baš u to vreme? Pa, mislim, naš lokal je dosta posećen i ljudi vole da dođu ovde s obzirom na puno načina delovanja i sve ostalo od automobilizma, biciklizma i svega drugog, tako da mnogi ljudi očekuju puno od tih Dana Dezarca, zarad toga što je to neka moja bila takođe ideja univerzalna da to bude za ceo grad prisutna priča, da svako od nas ima prostora da nešto predstavi u svojem lokalu i da osmislimo sadržaj grada koji bi bio mnogo bogatiji. Sad je to dosta napredovalo, znači Sombor zaista ima puno tih kulturnih događaja i celo leto je jednostavno ispunjeno programima, tako da na neki način došli smo u jednu fazu gde Sombor predstavlja jedan brend, kulturološki fenomen i sve ostalo. Mikane, vama hvala što ste bili jutros gost u našem jutarnjem uključenju. Dakle, čuli ste 22. Dani Dezarca počeo
počinju ponedeljak 1. avgusta, trajeće ovaj program do 6. avgusta, preuzimaju ga neke nove generacije, ali neka osnovna koncepcija da ovo zaista postane jedno mesto predstavljanja zanimljivih ljudi i dalje je zadržana, tako da ako vas put nanese u blizinu Sombora, svakako Dan i Dezarta nešto su što se mora posjetiti. Studio. Hvala ti, Zlato, na svim informacijama.